Funkcioneri i članovi Srpske napredne stranke u Nišu i njihovi koalicioni partneri organizovali su zajedničku akciju, poslednju predizbornu tišinu. Pozvali su Nišlije da u nedelju glasaju za Aleksandra Vučića. Imamo razloga da verujemo da će budućnost biti izvesnija, bolja, da će se graditi u našem gradu, investirati, zapošljavati ljudi, otvarati nova radna mesta i da ćemo nastaviti sa politikom vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića koja je vođena do sada. Bulatović kaže da Srpska napredna stranka ima odličnu saradnju sa koalicionim partnerima. Iz njihovih redova takođe snažna podrška Aleksandru Vučiću. Evo, ja bih želio da iskoristim priliku da u ime Socijalističke partije Srbije pozovem sve članove Socijalističke partije Srbije, simpatizere, sve građane Niša da glasaju za zajedničkog kandidata 2. aprila za gospodina Aleksandra Vučića, jer jedino to garantuje bolju Srbiju, Srbiju koja će biti bezbedna i garantuje bolju budućnost našoj deci. Pripadnici SNS-a i koalicionih stranaka razgovarali su sa građanima na platou kod Kalče.